Pa dobro te pitam, nećeš više da ulaziš, jel? Ko to zna, život je čudo. Ja ne, no čim rekao pratiš, hoćeš nekog da potkačiš kad uđeš odmah da imaš da rapolišeš. Polako, Šajla, hvala puno. Pitam te samo zbog toga, ništa drugo. Da, razumem. Vidiš šta ti je ovo košarkaška lopta? A nisam moderator, brate, izvini, mene moraš da Sad ćemo napomenuš. puta 3 ljudi da se odvojimo. Ajmo 3 ruže. Bravo Saša, bravo. Mene moraš, Saša, majko, da napomeneš. hvala ti. Mala, nemoj da se bacaš previše, samo nam treba 3. Eto, ispunili smo. Po jednu samo. Sad će puta 2. Ajmo puta 2. Puta 2. Evo sad, majko, uđi, izađi iz live-a, mislim da imaš. Hvala Saša. Mislim da imaš. Hvala Šajla. Hvala Mala. Hvala, mala. Ali treba nam nešto jače, on ima 2000, mi imamo skoro 800. Treba ti 1.500, 2 galaksije, treba ti onaj formula, ona 1.500 coinsa. Formula? Mujo i Haso. Opa, Mala!